A baš mi je drago što je našao devojku. On ima jednu devojku, ljudi, koja ga je prevarila posle 7 godina. Čiru, mog brata. Prevarila ga posle 7 godina. Čiru, mog brata, kaže, prevarila ga devojka, tako je, jebi ga. Nažalost, prevarila posle 7 godina, šta da se radi, a zato je Bog tu da da drugu bolju. Ne, cari. Tako da, eto, i to je rekao u reakciji. I kako se zove i sad, ja mislim da ovo je nova devojka. A neka ga prevarila, brate, kurvica. Neka kurvica. Zgodna je, braćo, a? Zgodna je, znači on je muva, znači on muva devojku moju, pa čekaj, ćemo da se posvađamo, brate? Jel treba da se svađamo? Ne, cari. Neće, iako procenio da li je zgodna. Kako je dobro otpevao, brate, vama nije jasno. Znate koliko je teško ovo da se peva? Znate, pisate da je bili kao glupo je, kao retarde. Znate koliko je teško ovo da se otpeva, retardi. Nemojte biti glupi, ljudi. I pozdrav svima, ovdje je Ćira, dobrodošli u novi klip. U ovom klipu ćemo raditi reakcije na vaše reakcije koje ste snimali na pesmu, tako da ljudi obavezno razvalite like, subscribeujte se na kanal, idemo na 90.000, tu je sa nama Anđela i ona i ja ćemo reagovati na te reakcije, tako da razvalite like, poslušajte pesmu, obavezno odite svi na kanal, znači kanal Ćira, odite na pesmu, poslušajte je, pesma je ubica, tako da ima 13.000 lajka, to je skoro 14.000 lajka za koliko? Za 3 dana otprilike za 3 dana ima toliko i 77.000 pregleda, odite svi, evo ga Janko brat komentarisao, sad ćemo da radimo reakcije na pesmu, komentarišite pesmu, lajkujte je, poslušajte je još jednom, vi koji ste sada ušli u ovaj klip. Znači prvi za danas je brat Janko, hvala bratu što je uradio reakciju, znači od svih youtubera želim još jednom da napomenem, what the fuck, znači od svih youtubera jedini je Janko uradio reakciju u live-u, hvala mu puno na tome, tako da ljudi, evo lajkovat ćemo live i to je to. Znači idemo sada da poslušamo, da vidimo šta je brat Janko rekao za pesmu. Meni onako ne dopalo. Nadam se da se bratu svidela pesma. Sljedeća reakcija, podržite Bakinu pesmu Ćira, brate. Znači poslušao sam pesmu Ćire. On je poslušao pesmu, to je pre toga, nešto malo je čuo, čuli smo se i preko telefona, tako da vidjet ćemo sada šta će reći, da vidimo. Slušao sam pesmu Ćire, nije loša pesma, nije loša pesma. Previše autotuna. Znači ima previše autotuna. Ja sam rekao ću raditi reakciju s previše autotuna. Morala je pesma da se uradi sa malo više autotuna, nije moglo nikako drugačije da se uradi, da bi lepo zvučalo, ali je pesma mnogo teška da se otpeva. Verujte mi, pesma je baš onako teška da se otpeva i mnogo je teška za izvođenje, tako da u sledećem, znači kada snimam sledeću pesmu, Anđela će pevati umjesto mene. Molim. Ceri, znači daću Anđeli. Tako da, brate, mnogo autotuna ima u pesmi. Znači, bukvalno previše, brate, bukvalno previše. Ali brat je lajkovao, ali nije se subscribe-ovo. Mislim, dobra je pesma. Jebi ga da nema volko autotuna, brate, ova pesma je bila možda hit. I to teški hit. Brate, iskreno, pesma je i sada hit sa autotunom. Mislim, pesma je dobra ovako, razumete, ima dosta dobrih reči, ali on je mislio da se malo smanji autotune, ali ne bi bilo zvučalo tako baš lepo, razumete, da se smanji ono na max autotune, tako da i ovako je ispalo dobro, evo pre 8 sati imao 41.000 pregleda i 10.000 lajka, znači izgrmeli ste, svi poslušajte pesmu. Tako je. Slušajte sad ovo. A gle ga brat što gleda. I malo je cringe, brate. Nije cringe pesma, nego je cringe što ga stalno devojka gleda. Ona treba što se tiče toga što me devojka stalno gleda, ja sam joj rekao kako da se ponaša u spotu, pošto nikad nije snimala spot, to jest nisam ni ja snimao, brate, spot, ja se kučim kao ja snimao spot. Znači, rekao sam joj samo da me gleda ovako, da se ponaša nekako chill, da ne bude, razumete, ne znam sad, da tverkuje u... Ali je bilo chill. Mnogo je chill bilo. Znači, ne sada da ona uzme da tverkuje u spotu ili nešto da radi, ali razumete da se ponaša malo chill, da me gleda nekako i tako dalje. To sam ju ja iskreno rekao, tako da, brate Janko, ja sam bio režiser, jebi ga. Da ide od njega ovamo tamo, jebi ga Ćira ne zna, brate, da snima spotove. Dobro, slažem se sa tim.
trebao sam nekog da angažujem da mi neko, razumete, neko ko zna da mi to uradi, ali radili smo eto i na brzinu i to je to, i tako da sam ja teo da režiseram, what the fuck, šta sam ja rekao? Sad ćete čuti, objasnit ću vam. Inače, samo da kažem, Janko ne hejta pesmu, sviđa mu se pesma, malo samo autotune da sam ja ugasio, to je da su smanjili autotune, ali pesma ne bi lepo zvučala, tako da je ovako ispala bomba i hit, tako da ono. Lajkujte klip ovaj, ljudi. Idemo na 10.000 lajkova. I pesmu svi lajkujte. Dođi sad, meni fališ ti onoga kao gleda. I sve vreme ga gleda, brat. Pa čekaj, kako neće da me gleda, brat? Gde da gleda? Gde da gleda? Treba da vozi auto, brate, ne ovako da stoji, razumete? Ali jebi ga. Sve hejtujem, ne hejtujem, brate, nego ono, brate. Tako je, vi ste pisali u chatu da on hejtuje, u stvari, sviđa mu se pesma, nego teo je da da neki savet, razumete, jer je on real uvek, tako da teo je da da neki savet i ja to podržavam i podržavam to što je jedini snimio reakciju na Balkanu, znači jedini on, niko više, znači niko od youtubera nije šerovo, ne znam da li lajkovo, svi dislajkovali youtuberi verovatno, ali što se tiče ovako pomoći, hvala mu puno na tome. Izgubljeni, idemo na jug, ma samo dodaj gas, a klima brat s glavom, klima, vozi ga, a smeje se brat, lepo mu je, a gledaj mu samo facu. Budem jedan dan, a vidim mu facu samo brate, smeje se, ali onako chill se smeje, milo mu što je izgradio nekog tako dobrog lika koji zna da snimi dobru pesmu. Dobro je u onom flowu, brate, dobro je sve, samo taj malo autotune, to sam mu je rekao. Znači, to mi je rekao na pozivu kad smo pričali, kao da se smanjio malo autotune, ali ja mislim da ne bi zvučilo lepo, opet napominjem, bez autotuna, moglo ovo da se otpeva, neki bolji pevač da otpeva ovo, lepo bi otpevao, ali što se tiče mene, morao je malo autotune više malo na krajevima da se ubaci, nije autotunovana cela pesma, nego je samo na krajevima, razumete, ubaciva. I na početku onaj deo, prvi deo, uvodni deo, morao je tu da se uradi autotune, ali je sve u svemu najvažnije je da mu se sviđa, znači i flow i sve i tako dalje što sam ja izveo, tako da idemo poslušamo još. Autotune grebe, brate. Grebe. U tvojim očima ja vidim samo sjaj. Ovo je dobro, brate, ovako ću ja snimati spot. Ne, cari! Brat kopirao odmah, jevi ga. Brate, javi se ja da ti budem... A vidiš, njemu se sviđa spot u stvari. Njemu se spot sviđa u stvari. Znači, kad snimaš pesmu, call me da te odvedem na čajer, u Niš. Nekako je lepo, brate, ovako. Kad je tu stadion u pozadini i tako nešto. Mnogo lepa scena ovako sa stadionom. Neću pevati... Sve isti outfit. To je loše možda. Sve isti outfit. Pa nisam mogao sad da se preslačim, jebi ga. Amaterski odrađeno, šta ću ja, brate, nisam ja cobi. 200 na sat, a ide 150. 200 na sat, ide 150, brate, ovo je... Mislim, ja sam išao 200. Ne, šalim se, išao sam 190. Blizu 190, ovdje je negde bilo, nego taj deo sam samo isekao, bio je najbolji, pošto se tresla kamera i to sam ubacio. Najveće, spravim se. A nemam ja Audija, brati, ko ti? Da idem 300. Ne znam da li je ovo devojka, brati, ja mislim da je mu lepa devojka, kao ja procenio da li mu je lepa devojka. Gledaj. Opa, zgodna je, braćo, a? Zgodna je, znači on je muva, znači on muva devojku moju, pa čekaj, ćemo da se posvađamo, brati, jel treba da se svađamo? Ne cari. Neće, iako procenio da li je zgodna. Kaži gde si sad. Al vozi ga, viš, čuo drugi deo i odmah ga vozi. Kaži gde si sad. Lepe kose, dobre usne, fancy telo, dobre duše, meni fališ, samo ti, sve su druge. A iskreno mi izgleda, on je mrda, brate, znači glavu stavio i samo sluša, ali ova pesma je također snimljena da vam lepo da je slušate, razumete? Nema veze što ima autotune i tako dalje, lepo zvuči i lep je spot, chill
i onda to sve kad se poveže, onda stanete samo i gledate onako i možete i vi da se pronađete u pesmi, tako da, evo, znači kako je Janko Drago, brate. Kako je dobro otpevao, brate, vama nije jasno. Znate koliko je teško ovo da se peva. Nemojte pisati da je bili kao glupo je kao retardani. Znate koliko je teško ovo da se otpeva, retardi. Nemojte biti glupi ljudi. Nemojte biti glupi ljudi, on hejta one iz live-a. Oni mu pišu kao ne valja ovo ono, razumete? Ali stvarno, pesma je mnogo teška da se otpeva. Ja kad sam otišao da je pevam, znači bukvalno snimio sam jednom pa drugi put i mnogo je nekako bilo teško da se taj flow iščupa i onda moralo je na krajevima da su baca autotune, iskreno. Znači, baš je onako teško. Ali milo mu, to mi je drago, znači drago mi je da je snimio reakciju. Najjači youtuber na Balkanu uzme i snimi reakciju na moju pesmu. Da mi da podršku, razumete? A oni neće da snime, neće da ripostuju, da šeraju. Mislim, meni boli kurac, brate, ne mora, ali mora respekt. A i sami znate koliko sam snimao reakcije na svom kanalu i drugih youtubera i tako dalje, ali dobro, šta da se radi? Nema veze. Bitno je da se bratu Janku sviđa. Da me ne hejta, brat. A baš mi je drago što je našao devojku. On ima jednu devojku, ljudi, koja ga je prevarila posle 7 godina. Čiru, mog brata. Prevarila ga posle 7 godina. Čiru, mog brata, kaže, prevarila ga devojka, tako je, jebi ga. Nažalost, prevarila posle 7 godina, šta da se radi, a zato je Bog tu da da drugu bolju. Ne, cari. Tako da, eto, i to je rekao u reakciji. I kako se zove i sad, ja mislim da ovo je nova devojka. A neka ga prevarila, brate, kurvica. Neka kurvica. Neka kurvica ga prevarila. On je moj brat, znači mnogo ga voli. Nekim matorcem. Nekim matorcem. Neki kao buržuj. Buržuj. Malo cringe ovo, brate. Snimanje bulje sve vreme, brate, sorry. Snimanje bulje, pa šta ja da stavim cenzuru, da stavim blur, brate, šta da radim? Ja moram da snimam, jebate, spot. A cringe je malo, brate, sve isti pokreti. Ovo ne znam gde se nalazi, brate. Pijena malo. A jebi ga, ne zna gde se nalazi zato što prvi put snima spot, brate, šta ti je? Razumeš, mora malo treme da ima. Malo više. Ja nisam imao tremu toliko, ali sam cringe-ovo sa pokretima. Šalim se, spot je ispao po meni, spot je isto lepo ispao. Ja sam, znači, ponosan na sebe, bukvalno, što sam odradio ovo ovako, znači, sa ovim što mi pisali pesmu i to je to. I uz pomoć Anđela. Evo te koji su ovo potizići, gleda tamo, gleda vamo, pa gde da gledam, Kiro, Srđane, Srđane, kad me on pozvao Srđane, brate, on u životu meni je pozvao Srđane, u stvari možda i jeste, ne znam, mogu da se seti. Ma gledaj tu negde. Ali vidi se da mu milo. Znači, to mi je najdraže mi je. Znači, vidi se da mu je, znači, milo mu je što sam snimio ovakvu pesmu. Nije gas neki ovo, ono, razumete, nego milo je dečku što sam snimio ovakvu pesmu. Dečku. Gleda ovo, da. Šta ovi rade? Ovi se krljaju ovde, evo. Evo ga, brat, znači nije vidio poljubac, znači on gleda u stream. Nije vidio poljubac! Nije vidio poljubac, on gleda reakciju. Znači svi ušli zbog... Znači lajkujte mu svi pesmu, ljudi. Evo ga, brat podržao pesmu, uđite ljudi. Lajkujte pesmu, komentarišite je. Hvala bratu Janku što je... Tako je, i šerujte na Instagramu. Hvala bratu Janku što je uradio reakciju još jednom. Šta sam teo da kažem, da, on ušao da posluša pesmu, bio je cilj poljubac, on je ni video poljubac, boli njega ovo. Što se tiče prve pesme, sledeća pesma će biti naravno bolja, mislim možda i gora, ja ne znam, možda stavim još autotuna. Tako da ljudi, to bi bilo to, lajkujte klip, subscribeujte se na kanal, a mi se vidimo u sledećem klipu. I pos.